da vam kažem, ona kad dođe u neku emisiju, moramo da kažemo i da ne pristaje baš da ide u svaku emisiju, pa ja imam i tu privilegiju pa mogu i da se hvalim. I onda to što ona kaže, onda se to prepričava danima, pa komentariše, pa jeste čuli šta je rekla. I mi čekamo njenu svaku novu knjigu, zato što kada napiše knjigu, onda ode onako na par mesta da kaže šta ima i da u nekoliko rečenica objasni šta je napisao, a da ostavi svima nama da čitamo. I evo je ova poslednja knjiga. I tako ima sladak naslov da su se mnogi prešli. Puding od vanilije. A znate šta, pitanje je u stvari da li se ovde piše o kolačima. Da vam kažem, sigurno ne, jer ovo je knjiga koju ne treba da konzumiraju oni koji imaju malo osetljiviji želudac. Ne uči nas ona kako da mi pravimo puding, nego kako da osvojimo slobodu koja nema cenu. Kaže da je nekako najveća sreća za nju kada drži novu knjigu u svojim rukama, a sada sam je uzela ja. Vedrana Rudan je gošća Uranka. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala lijepa što ste me tako krasno najavili i veliki, veliki pozdrav vašim gledateljima. Recite mi, šta je ovo, neki recepti, jel? Da, to su recepti kako preživjeti život. To kad sam ja čitala sad, dok sam se pripremila za ovu emisiju, pa sam mislila, Bože, kako pametan autor. I onda vidim da sam to ja napisala. Krasna knjiga, fenomenalna. Ali kada uzmemo neku knjigu, onda prvo pogledamo šta piše na poslednjoj ovde strani. Za mene bi bilo mnogo lakše ne objašnjavati kakva je ovo knjiga. Ne bih htjela da pomislite kako ćete uz njenu pomoć naučiti kuvati puding od vanile, pa kad to shvatite da nije tako, krenuti nazad u lagunu i tražiti povraćaj novca. Dakle, kada se kolumne, ili jesu to kolumne što ste vi u stvari stavili u jednu celinu? Nisam ja, nego moja urednica Radojičić iz Lagune. To su tekstovi koje ja pišem na blogu. Ti tekstovi su, imaju specifičnu... Ton? Ton i specifičan oblik. Dakle, moraju biti kratki i moraju brzo, autor mora brzo reagirati na temu da bi uopće bio čitan. I pišem recimo tri teksta tjedno i ako se tu skupe tekstovi od tri godine, onda je to jedna ogromna količina nečega. I sad je na urednici ili uredniku da to osmisli u nešto što bi bilo... Celina. Celina, ali bolja od originala, i Jasmini je to uspjelo. Dobro, znači čitamo je kao celinu, jel? Da, tu su rubrike o politici, o muško-ženskim odnosima, o nasilju nad ženama, o katoličkoj crkvi. Zapravo je to posebna tema tu. Moj obračun sa katoličkom crkvom koji traje otprilike od kad sam se ja rodila. Dakle, oni su moji krvni neprijatelji. I onda mi je drago da je ta knjiga i naslovom i krajem poslala katoličkoj crkvi poruku, što bi rekli, Srbi fuck off. Ajde, ući ćemo u malo dublji razgovor o sadržaju, ali me, znate šta mi interesuje, kada se uopšte priča o problemima, vi probleme pokušavate da osvetlite tako što ćete ih staviti na papir, odnosno napisati danas na kompjuteru. Ali mi je interesantno bilo kad sam pročitala da ste rekli da su vam najbolji tekstovi, najmanje čitani, a pričali ste apropo tih klikova danas, koliko imate ulazaka i čitanja tekstova, neka neverovatna cifra. Dakle, vaši tekstovi su pregledani više od 20 miliona puta, pa ste naravno vi rekli da je to i malo i mnogo. Pa da, to je po kriterijima svjetskim, to mi je rekao moj sin koji je kompjuteraš. Diplomirao u Americi, pa onda ja mislim da uvijek onda zna više nego da je diplomirao u Mošćeničkoj Dragi. To je u svjetskim nekim razmjerima veliko kad to piše nekakav pisac
Kolumne su trenutak i nije ih lako pisat. To je tako jedan srh koji osjetiš kad vidiš neku nepravdu i onda daš dušu u taj tekst. Nije zanemarivo što je moj blog bez reklama. Dakle, ja na tom blogu ne zarađujem. I ja dobivam svakodnevno ponude iz čitavog svijeta da mi plate reklame. Međutim, ja i meni to ne treba. Ne živim od toga. Živim od mrtvih roditelja. Hvala Bogu da su umrli, pa onda ono što su ostavili ja lijepo grickam. I onda ja mogu pisati za dušu. Dakle, tu je, u tim blogovima je moja duša. U nekim blogovima gdje je moja duša više, to se jako malo čita. I to vas iznenađuje? Pa ne iznenađuje me. Ja mislim da ja nisam moj čitatelj. Ja mislim da sam ja drugčija. Da sam žešća, da sam strastvenija, da sam isključivija, da sam bješnja, da ne pristajem na kompromise, da reagiram burnije, na primjer na ovu temu koju ste vi na dugačko i široko obrađivali. Dakle, mene taj palestinsko-izraelski rat, koji je tamo gdje je, gađa ravno u srce. I to ne danas, nego pred 10 godina sam ja jedina u svijetu na židovskoj televiziji rekla šta mislim o narodu. Pa šta ste rekli? Šta ste rekli? Ja ću reći šta sam rekla. Recite. Rekla sam da se pitam zašto je dim iznad Auschwitza vječni dim, a dim iznad Gaze pizdin dim. I to što sam ja tada pitala, to pitam i danas. Je vam neko nešto objasnio? Pa objasnili su mi, stavili su me na listu neprijatelja Izraela, iako ja to nisam. Jer i u Izraelu postoje ljudi koji su protiv Netanjahua, koji je zločinac i kriminalac. Izrael kao država je fašistička tvorevina i Palestinci, koliko god tu bili Hamasi, teroristi, oni jesu žrtve. Pogledajte brojke. Međutim, ja ću i tu reći i kud me noge nose, ja ću govoriti kad bi Iran imao atomsku bombu, onda bi Izrael imao malo više samokontrole. To vam je koji kod nasilju nad ženama ili nasilju nad djecom? A možete to da uporedite sa našim regionom? Ne. Ni na jedan način? Sada, trenutno. Ne sada, trenutno, nego kroz istoriju. Ne. Ne, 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 ne. Ja mogu... Zato što mnogi porede, zato vas pitam. Ne, ja mogu to ovako doživjeti. Da je za mene Jugoslavija, 1991. bila Palestina. Cijela Jugoslavija. Cijela Jugoslavija, da. Da, ja mislim, ja nisam nikad pušila tu priču, nije ovo ekskluzivna vijest, da su Srbi počeli koljači, mi smo se branili ili su se neki drugi branili. Ne, ja mislim, i to se sad vidi, da su, kad su neki dokumenti izašli na vidjelo dana, da su najstrastveniji Srbi, ratni zločinci u Hrvatskoj, neko ih gleda ovako, vi kao heroj, mi kao zločinci, ako sam ja mi, ako sam ja Hrvatska. Dakle, da su to bili igrači CIA, Amerike. Dakle, cijela Jugoslavija je po meni bila igralište za velike sile. Amerika je htjela i Njemačka, naravno, koju također drži fašističkom, jer ako jedna zemlja izvozi oružja u visini od 65 milijardi eura godišnje, onda to sigurno nije zemlja koja širi mir, dobro i demokraciju. Dakle... Dobro, i posle svega toga, raspada Jugoslavije, ko je gde danas? Pa... Gde smo mi, a gde ste vi? Ja ne znam ko smo mi, ko ste vi. Na što mislite? Mislite vi Srbi, a mi Hrvati. A to ste vi počeli. Da, da, sve u redu. Da definiramo za one koji su se sad uključili. Ajde. Ja mislim da smo mi tamo gdje nam je mjesto. Mi smo ništa i nitko. Mi smo igračke u rukama velesila. Mi često komentarišemo ovdje, a meni je interesantno bilo ovo što... Da se razumemo, možda bi trebalo reći gledateljima da ovo nije van teme vezano za knjigu, jer se moja knjiga bavi i tim temama. Dakle, nije da smo se mi sad uhvatile
Da ćaskamo na aktuelne teme, a da nema veze sa pudingom, da znaš, sa receptima. Mislim, to ste vi dobro počeli, jer su te teme i u mojoj knjizi. Ali kada se uopšte priča o ovim prostorima ovde, o čemu također može da se čita opet u vašoj knjizi, onda mi je recimo bilo interesantno to kako ne možemo uopšte da razaznamo da li smo prijatelji na političkom nivou ili ne. Pa sad je ovde bilo dosta priča na nivou to Milanović-Vučić sastanci koji su bili juče u Sloveniji. Pa da li je Milanović bio dobronameran kada je rekao da ceo Balkan treba, odnosno Zapadni Balkan, da treba zajedno u Evropu. Onda su drugi rekli, vidi šta nam radi. U stvari, hoće Srbiju da zaustavlja na putu ka Evropi, isto ko što je Slovenija zaustavljala Hrvatsku. Jesmo li mi politički prijatelji trenutno? Ja se užasavam kad netko Hrvate i Srbe doživljava kao Milanovića i Vučića. Oni su igrači. Svako ima ko zna koga iza sebe. Prema tome, što je rekao Milanović, mislim, to nema nikakvu težinu ni smisla. Ko zna šta mu je toga trena palo na pamet, to je rekao. Ako on Srbiju kao državu doživljava kao čaršiju, i to je 100 puta ponovio, a sad odjedan put on Srbiju doživljava kao neku državu koja treba ući u Evropu, mislim, ok, neka lupeta šta ga volja. Ali šta će Srbija dobiti ulaskom u Evropu? Šta je Evropa? Pa Evropa je skup groznih zemalja koje vladaju, a to su Francuska, to je Britanija, to je Njemačka i tih nekih privjesaka koje ne znače ništa. Evo sad, ova korona je pokazala fenomenalno što je Evropa. Evropa je ništa. Dobro, ali svi oni koji ne vole Evropu kažu, evo sad je Evropa pokazala da ne valja. Pa ima i Evropa prava valjda na jednu grešku. Ili ih ima više, a nisu nam osvetljeni. Evropa je od starta greška. To je skup, lijepo je davno rekao jedan engleski politički analitičar, što će dobiti Hrvatska ulaskom u Evropu. Dobit će par političara koji će imati 10.000 eura mjesečno, a vi ćete da ne kažem šta. Nećemo to dobiti i mi. Pa, ja ne vidim zašto biste ušli vi u Evropu kad imate Lidl i bez Evrope. I Ikeu. I Ikeu i ostale multinacionalke. Dakle, ne znam. Ali čekajte. Pazite, ako Evropa nije bila u stanju nabaviti cjepivo za svoje stanovnike, nego su je pokrali Amerika i Izrael jer su dali duplo. Šta? Dobro, kad ste kod te vakcine, vidim da ste i odgovarali juče na pitanja apropo vakcinacije u Beogradu. I to je bila tema, verite mi, gde se pričalo po vaša vakcinacija konkretno, gde se pričalo u društvima, po kućama, restoranima koji su radili, da li je okej ili nije okej? Jel možete da uopšte shvatite da je to tema bila? Ja ne pratim mreže. I stalno mi netko govori to što mi vi govorite. Ali ja ne bih htjela da djelujem lažno skromno, ni skromno. Ja ne mogu zamisliti, zaista, da sam ja tema u Srbiji. Da je moj dolazak u Srbiju na cijepljenje samo zato što ja to nisam mogla dobiti u Hrvatskoj. A stara sam i ugrožena i teški srčani bolesnik. Ja sam zato došla. Ne samo ja, nego pola Evrope. I da ja budem tema, pa tko sam ja? Ja nisam znala. Čak jučer je ova voditeljka Nataša insistirala na toj temi, na moj užas. Ali valjda je insistirala jer je to tako bilo da sam ja u Srbiji bila tema ja. Mislim, tko sam ja? Zaista tko sam ja? Dobro, ali da li ste kada ste kretali... Da Srbi nemaju veću temu po mrežama nego moje cijepljenje, ne mogu vjerovati. Ako je to bila tema, ja sam počašćena. Ali da vam kažem, iz kog ugla je, iz nekoliko ugla je bila to tema? Nije samo bila tema... Da, ma tema jedan od uglova je bio da sam ja došla na noge Vučiću da bih mu malo onako, šta bi rekli Srbi i Hrvati, popušila i veličala njegov lik i djelo. Mislim,
Činjenica je da je Vučić, to su činjenice, da je Vučić tim cjepivom napravio svjetsko čudo. Ja sam to rekla i u Hrvatskoj, pa mogu valjda i u Srbiji. Svjetsko čudo. I ako ti želiš maknuti Vučića, ili smaknuti Vučića, što se događalo u povijesti i Srbije i Amerike, dakle nije problem, daj ga uhvati na nekoj drugoj temi. Uhvati ga sad na silovanju ove djece. Tu ga čačkaj, tu ga kreši. Pitaj ga ako je taj Vučić diktator i moćan, zašto te silovatelje, ako jesu silovatelji, i te podvodače, ako jesu podvodače. A na koga mislite, pošto ima nekoliko priča aktualnih u Srbiji? Na sve. Mislim da je zlostavljanje žena top tema svjetska. Ako je zbog toga Bill Gates u Microsoftu dobio otkaz, ako je zbog toga čovjek koji teži 140 milijardi dolara izgubio ženu, jer je tamo nekakve striptizete i djecu natezao kao pedofil. Ako je to svjetska tema, onda je to i srpska tema. Pa daj Vučiću, ako si takav džek, tu se pokaži. Ko što si se pokazao i kod vakcinisanja. Pa da, ali šta treba da on... Znate kako kažu, ne sme politika da se meša u tužilaštvo. Ali ako se u Srbiji... U tužilaštvo. Ako se u Srbiji, u jednom dijelu Srbije, doživljava Vučića kao diktatora i gospodara života i smrti u Srbiji. Ako. I ako je to tako. Onda šta? Ajde onda Vučiću. Makni tu tužiteljicu, makni Boga, makni vraga i privedi ove ljude pravdi pa ih ili oslobodi ili ih... Dobro, vi sad verovatno mislite na priču političku koja se tiče... Jeste pratili što se dešava uopšte u Srbiji? Ne znam šta mislite. To nije politika, to je... Jel mislite na slučaj Palme iz Jagodine? Jel mislite na slučaj Aleksića koji je bio učitelj glume? Jel mislite na slučaj Lečića? Ja mislim na sve to. A koga Vučić treba da reši, pošto je Aleksić u zatvoru? Vučić, ako je moćan, treba da riješi problem da silovanje žena ne ostane u Srbiji, kao što je to u Hrvatskoj, kao što je to u Švedskoj, kao što je to u Americi, najumiljeniji muški sport. To. Ja tražim prije svega od mojih političara koje je baš briga za to što ja tražim. Ali ja ko žena, i ko majka, i ko baka bih htjela da kad ubiješ ženu, a i pratite statistike, znate da se 66... žena ubila u Srbiji u zadnje... Ma juče smo počeli program tako što je čovjek koji ima zabranu prilaska ženi zbog zlostavljanja uzeo pištolj i otišao i ubio je. Ali to je svjetski sport. Pazite, u Švedskoj je sad to top tema. U Americi, kažem, Bill Gates je silovao ili... Ima odnos. Imao odnos, što je, dakle, nešto sasvim drugo, jeli? Izgubio je ženu, izgubio je status, sve je izgubio. Dobro, ali vi, evo sad recimo, znate kakav ja osjećaj imam? Ja recimo pročitam ono što vi napišete i kažem ovako, kako nisam imala ja hrabrosti u životu da nešto ovako stavim na papir. A ja ću vam reći zašto. Zašto? Zato jer vi imate svog gospodara. A ko je moj gospodar? Moj muž, jel? Ne. Vaš gospodar su sponzori. A moj gospodar ne postoji. Moj gospodar je moj poremećeni um, ako je poremećen, ili je normalni um. Ja nemam gospodara, osim Facebooka kad me izbriše. I to je fenomenalan osjećaj. Dakle, ja mogu svašta, vi ne možete ništa od toga. Pa dobro, ali da vam kažem, mislite, nemam hrabrosti, zato što bih... Ne, imate vi hrabrosti. Vi ste jedna... To nije kompliment, to su činjenice. Vi ste obrazovana žena koja se priprema za svoj posao, koja je fokusirana, ali ako vas sponzorira, lupam na pamet, jer sam gore vidjela u šminkarici Benetton, pa nećete vi sad vremena govoriti o teškim uvjetima u kojima žive radnici Benettona. Nećete, će vam doći vlasnik Benettona, će slušati. Dobit ćeš 100.000 eura manje. A vi, ako želite voziti onaj džip i živjeti u onakoj vili gdje živite, imate onako skupog muža, vi ćete onda reći Benetton ne, Ikea ne, Lidl ne. Ali Lidl je Amerika, Ikea je Švedska, Benetton je isto nekakva korporacija, dakle, to su sve korporacije. Dakle, ništa ne. Vi ne, ali ja mogu, šta mene briga. Dobro, ali ako tako razmišljate, a ne razmišljate baš sasvim tačno, u ovom slučaju, onda vas ja ne bi zvala ni vas da pričate sve ovo u emisiju. Ali vi mene možete zvati da sam ja benigna. Ne, ali vas za deo moje publike
osvetljujem i predstavljam taj vaš stav nekim ljudima. Ja to gledam iz drugog ugla. Dakle, nije to zato što će meni da, ne znam, neko neće da plaća reklame, sponzorstva i tako dalje. Nego zato što mi se čini da sama sa sobom nemam hrabrosti da tako nešto stavim na papir i da mi to zauvek stoji tu. Razumete? Ja više to mislim da je... I imate mnogo ljudi koji čitaju vas i koji vas vole i koji kažu, evo, ovo isto ja mislim. Ili ne umem da napišem, što je takođe jedna od tema možda glavnih, ili ne smem. I sad me interesuje to što vi kažete, ja mogu, vi ne možete, ja sam slobodna, boli me uvo za sve. Dakle, nije jednostavno, barem meni ne bi bilo, da svako može da uđe sa vama u konflikt. Na društvenim mrežama, na tim Facebookima, na Instagramu. Ja stalno ponavljam isto. Ajde. Ali je teško to objasniti ljudima koji ne misle ko ja. Ma boli mene uvo što neko misli. Ma šta mene briga? Mislim, šta mene briga, nakon ove emisije će neko reći stara baba, glupača, debela idiotkinja, čuvaj decu, gaji cveće, šta se miješa, šta ti znaš o Izraelu, ko te je ovo, ko te ono, ostavi Vučića na miru, pusti Srbe, pusti Hrvate. Mislim, sve ja mogu pustiti i ne moram ništa, šta me briga. I to što piše Facebook, Twitter, ja to ništa ne čitam. Dobro, ali također znate da sloboda ima svoju cenu. Ima. Pa koja je to cena? Pa, u mom slučaju. U vašem slučaju. U mom slučaju je ta sloboda meni duševni mir. Jer ja ne mogu protiv sebe. Ja, kad kažem ono što mislim, a imam tu sreću da pišem doma i da od toga nema para, dakle, ja nemam 10.000 eura koliko ste navodno vi imali na Pinku. Na prvoj. Na prvoj. Dakle, vas to obavezuje. Ono, nobles obližiš, dakle, status obavezuje. Ako te neko plaća 10.000 eura, pa nećeš lupat što ti pade na pamet. Ali ako te niko ne plaća, onda ćeš lupat. A ako te neko povremeno plati, e, onda nećeš lupat. Da ste vi meni sad me pozvali ovamo i rekli, slušaj, daću ti 10.000 eura, ali molim te, budi blaga, pa kaži ovo ovako, ovo onako, a ja bih malo razmislila 10.000 eura, to je možda školovanje za godinu dana moje unuke, pa ću ja, samo recite, pa ću ja nekoga pohvaliti. Nema problema, mislim. Samo niko ne plaća. Ima kurvi, ali ljudi su bez love. Nisam ja... Ima kurvi, ali ljudi su bez love. Pa da, nisam ja ovaj inkarnacija stava ili neke borbe. Plati me, plati. Evo, da sam ja plaćena ko vi, ja bi možda i ljepše izgledala. A, da. I nisam se nešto potrudila. Pa nisam baš sigurna. Niste ni vi lijepi zato što niste uložili u sebe. A ko u mene ulaže? Nisam ništa uložila. Pogledajte mene, pogledajte. Zašto ste vi tako lijepa? Ja nisam. Šta sam uložila? Mislite da sam nešto ulagala u... Pa ne u izgled, nego sve to skupa. Ja mislim da bi ja bila mnogo ljepša da imam vaše pare. Šta vi mislite? Šta ste zapili za moje pare? Koje pare? Šta čitate, verujete svim novinama što čitate? Sve, ovo, alo. Pa to, vidim da vam je to lektira, Informer, alo. Glorija. Čim ja vidim vas u Gloriji sa dvoje predivne djece, džip najnoviji, oni su atraktivniji, ovi blizančići. Pa najnoviji džip 250. A to gledate na Pinku. Počekajte, pa da... Pa sve je to, sve je... Šta se promenilo od kad smo se vi ja posljednji put videli? Šta ste prodali aute? Nisam. Eto. I kad ja vidim nekoga ko vozi dva auta za 500.000, koji je kupio od Karića viletinu, pitaj Boga, pa mislim, wow, još je lijep. Pa jebem ti pravdu. A to stvarno, mislim, ja sam se dobro udala, super sam se udala. Dobro ste se udali ili se on dobro oženio? Pa, ja sam se dobro udala i on se super oženio. Mislim da se on bolje oženio nego što ste se vi udali, ali je dobro. Stvarno, da. Pa nisam ni mislila da ćete o muškarcu nešto lijepo reći.
Pa sad, ja ni ne znam da li je vaš suprug muškarac, znate, to je toliko široki pojam. Šta je za vaš muškarac ako kažete da je on muškarac? Da, pa za mene muškarac pod broj jedan osoba muškog pola. To je nešto što mi definiše. A onda muškarac su muškarci, ne bih se složila. Ali onda sve zavisi šta vam je tema. Ako je tema moj brak, da, moj suprug je za mene muškarac. Mislite partner, mislite ljubav, jer muškarci mogu biti mužjaci, muškarci mogu biti divljaci i savršena ljudska bića. Ja zaista ne dijelim ljude na muškarce i na žene. Dobro, ne, ni ja, nego smo okrenuli od para, pa muža, pa dvoja kola, pa smo završili. Ali opet se moramo vratiti na temu i naglasiti da su sve te teme, i muškarci, i pare, i ljubav, i mržnja, i brak, sve su to teme iz moje knjige koja se zove Puding od vanilje. E, dobro. Dakle, kada smo se viđali u prethodnim nekim emisijama na nekim drugim televizijama, onda smo najavljivali i vaše promocije. Kako to sad funkcioniše u vreme ove korone? Pa, ako je promocija da sjedim ja za stolom, a tamo je 150 ljudi bez maske, onda toga više nema. Nema toga, jel da? Da. A kako možemo danas da tu promociju vidimo? Pa vi i ja smo promocija moje knjige. Mislim da to puno bolje funkcionira jer nas više ljudi vidi. I to je tačno. A osim toga smo se dogovorili, s obzirom na vašu veliku gledanost, da ćete dobiti 10% od prodaje. Eto, vidite kako mi ide. Da, bogatit ćete se. Na ovu platu. Kupit ćete rukavi jedne haljine. Mnogo vam hvala na gostovanju. I do kada ste u Srbiji? Ah, ne smijem to reći da me ne rastrgaju obožavatelji. Žalosni što odlazim ranije nego što treba. U svakom slučaju kratko. Prekratko, dobro. Dobro, ali idete još po nekim televizijama i gostovanja, ili imate? Ste organizovali sebi to? Ja ništa sebi ne organizujem. Ja, da se mene pita, ne bih bila nigdje, nego bih šetala ulicama Beograda i njušila zrak i gledala ljude, ali Tanja Vučković, PR-uša iz Lagune, sve to dogovori i ostavi mi papire. Dobro, taj papir ste pogledali, nadam se, jeste? Pa jesam, ali ne baš dobro. Pošto to su te obaveze o kojima ste vi pričali. Ali ja imam sekretara koji to gleda. To je moj muž i onda mi on kaže, on je meni jutro rekao da moramo vamo doći, ja nisam znala. Stvarno? Da. Ja sam se lijepo rastezala kod debela mačka. I ja ono, ajde, hvala Bogu, jedan slobodan dan. On govori, imaš nastup na tri televizije. Ja ono, eto. I krenuli ste. I ja sam krenula, da. Mnogo vam hvala i želim vam mnogo sreće i uživajte. Hvala velika na pozivu. Ja volim kad vi dođete ovde, odnosno kod mene, bilo gde da sam i da malo razgovaramo. Ovde su mi napisali, čekajte samo da vam kažem. Napisali smo, kaže, da ste poslednji put dogovarali da budete moja gošća na jednoj drugoj televiziji 12. marta u oči premijere predstave koja je rađena po vašoj knjizi Da Bog da te majka rodila. Dakle, tad smo otkazali, krenula je korona. Da. Jer ja sve vreme pričam mojima kako smo se videli pre godinu dana, razmišljajući to da je to bilo zakazano, a u stvari je ceo dolazak bio pomeren. Nadam se da ćemo i tu koronu zaboraviti. Vi toliko pamtite naše susrete da vam je sve tako sveže u sećanju. Verite mi, svaki put ih pamtim. Hvala vam na gostovanju.